To su bile šljive stare i ovo staro drveće. To sad teško i truli, pošto je pod pritiskom, pod vodom, kad je veliki nivo. Da. To ne može više ni da se reže, to ćete da zapali motoru, motornu testeru. Ova? Pa najverovatnije ne može da se reže. Pod velikim pritiskom može, ali treba mnogo... Pogledajte ovo kako je. Vrlo teško da se reže. A kako je, šta je ovo? To je trava, alge su. Hm? Alge. Trava? Da. To kad je, taj alge se tu grupišu i time se riba hrani. To je dobro, a sad su osušene. To su znači da. Osušene alge. Da, da, osušene alge, one se podižu sa dna. Od onih trava gore. Da, da. Kad se potopi. Ovo je bila neka veća kuća. Da, to je bila veća kuća. Dole je bila reka. Skroz ispod, dalje. A gde rekao se da je most bio? Most je bio tu negde, opreko puto onih. Onih tamo stela. Tamo prema rudniku. Tamo isto kuće neke. A odakle se mala Lukanja je iza brda? Tamo je opravo neke pucu. A odakle se ulazilo u Lukanju? Oni puta se ulazili. Tuda? Preko reke most pa se dolazilo ovako. Ovaj put je vodio stari put, ovaj sad što je asfaltirano išao samo za Belu od Lukanja, ali je bio uži put i makadamski put i nasipan. A ovo su... što je asfaltirano, on je, to je stari put koji je išao za Belu. Da, a ovo što je sečeno, to su sekli pre nego da... Da, da, to su sekli da, pre nego da, da potope. Formiraju jezer. Da, ali nisu stigli sve da poseku. Jer ipak je to velika površina. Da. Negde su nekom čoveku ovde našli zdravstvenu knjižicu. Samo ne znam gde. Tu je negde u zidinama. Ima i podrumi se, kažu vid. Ima podrumi, samo si puni su mulja. Jel možemo da nađemo neke? Da, velika površina. Velika površina, samo je malo riskantno da dođete do tamo, ali moramo polako. Evo ovamo imate desno sigurno nešto nalik na da li je dole bio podrum, one grede gde su pale dole. Aha. Ali to ti podrumi su, mislim da su zatrpani. Da. A ono tamo? Još tamo, još, manje tamo još će da izađe ovo. Nivo vode pada i još izlazi. A one grede šta je to bi? Krova onog starog najvjerojatnije. A ovo što se vidi ovde? To je plato. Tu je sigurno bila neka livada pored ili nešto sitno ovo kao dvorište. I onda gde je bilo dvorište, oni su sekli tu, vidite da je da. Veći ovo. Ali nešto nije sečeno, evo ovo nije sečeno. Nije nešto, oni su sekli, nešto su posekli. Treba mnogo vremena da se obiđe Velika Lukanja. Treba Velika Lukanja, ja nisam iz Lukanje, ja sam iz Gnjilana, ali dolazio sam tu često u ribolov. Ranije od preko Vladikinih ploča pa pešaka do i od ovaj, tako da dosta poznajem ovaj teren. Šta je bilo? Je bilo pastrmke? Šta je bilo? Bilo je pastrmke dosta, bilo je klena, krkuše. Autoktoni vrsta. Sad, u Gostuškoj reći? Da, i u Gostuškoj je bilo samo pastrnke. Samo pastrnke? Da, samo pastrnka. A pakleštica? U pakleštici klen, pastrnka, krkuša. U jezeru sad imate više grabljivica, pet vrsta grabljivica, ima grgeća, ima soma, ima odakle štuka, su se pastrnki. Namnoženo. Pa nešto je pustano, nešto je namnoženo. Tako da ima dosta grabljivica, ima soma, mura, ima dosta riba. Vi ste majstor za to. Ovde je neko gazio. Da. Ima tu i mojih tragova. Dosta. Evo ovo je neka... Da. Sigurno tu... Bio neki šljivar ili... Da, ograda od drveta. Da, da, najverovatnije. Bar mi koji nismo znali mnogo o Velikoj Lukanji. Nije valjda ovo skoro ili je to bačeno? To je bačeno kasnije. Da.
Doručkovao neki ribar. Nije, toga nije bilo. Ima dosta stakla dole, polomljeni flaša. To voda lomi kad se povlači jezero, udaraju ovamo i lome se. Mora da se pazi. Nije preporučljivo da se ide posle. Mada nekad rizikujemo, moraš da ideš bos. Da. Evo tamo isto neka kuća. Da. Preko puta to je temelj, a? Kolega, ovo je kuća. Isto tamo neka šahta. Ono je šahta tamo? Da, isto neka šahta tamo. Dosta je veliko selo. Još je pod vodom, mislim da je... Ima još ima pod vodom? Da, ima pod vodom. Pa, pa neće, valjda i to da se vidi. Još je zlaze. Gostušu zovu kameno selo, ali ovo je da. Bukvalno kameno selo. Da, da. Evo vidite, ima i crepova ovde. Da, hm? Da, ima i crepova. Neko je zaboravio opank. Jeste, opanak. Pravi pirotski. Pravi pirotski opanak. Dobro da ga nije izvadio neki ribolovac dok je bio veći vodostavac i to nekada se izvuče čizma opanak. Tako? Da. Ima i to? Pomisliš da je riba, on vibrira kad ga vučeš i onda pomisliš da je riba. I vidiš da nije riba, nego je opanak. Ili čizma. Ili čizma, a su peca. Već truli. Ajmo tu malo sa. Evo još jedno, šta je ovo, patika? Ima i patike. Patika. Patike, da vidimo. E, ovo je neka detinja patika. Stare šangajke nisu. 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 Starke. Nisu ni to. Valjda iz Kartaljevića. Da. Da, da, ja mislim da pođu ono da je iz Kartaljevića. Bivše firme. Ali tačno se vidi po ovom kamenju gde su kuće bile. Da, da. I drveće oko njih. To je bilo veliko selo, tu je bilo naselje jako. Gde je centar sela bio? Pa tu je negde bio centar sela, tu je bila pošta. Ovo je nova škola, gore poslije izgrađena stara škola, pošta. A gde je škola? Ovo je nova škola, ovo je... Tu, ovo je škola bila? To je bila stara škola. Stara škola i pošta zajedno, tu su bili tu. Skoncentrisani, tu negde otprilike. Dole bio jedan šljivar ispod. Ajmo, Đoko, da prošetamo dalje. Kuće su bile od kamena. Da, od kamena. Većinom, jel tako? Bilo i, da, evo malo ima i negde cigla. Da, ima malo i cigla i mešano. Evo cigla. To po, u kasnijem dobu su počeli da, da pokrivaju crepovi. Da budu savremeniji. Da, da, pa malo savremeniji nisu svi. A ovo jezivo izgleda. Da, jezivo. A šta je ona ograda tamo? To su isto zidine od ograda ovih. Ovo su četvrtaste zidine, su kuće bile, a ovo su bile oble ove ograde.